Dečije odeljenje Požeške biblioteke iz godine u godinu upoznaje najmlađe sa neverovatnim svetom slikovnica. Mališani su imali priliku da upoznaju neka nova imena iz sveta dečijih knjiga. Svoje, po svemu neobične drvene priče, predstavila je autorka Ivana Mijuca. To je nešto vrlo specifično, to su slikovnice i priče za decu koje mogu da se igraju. Zato što došli smo do toga da slikovnice su jedna predivna stvar. A šta bi bilo kada bi slikovnice mogle da se igraju? I onda smo mi napravili figure u vidu svih likova koji se pominju u našim slikovnicama i u našim knjigama, kako bi deca sad slikovnice doživjela na neki poseban način, odnosno kako bi mogli da odigraju sve naše priče, a onda da iz toga proisteknu i neke njihove priče, zato što se zaigraju, zato što im se dopadnu naše figure i onda smišljaju svoje priče, odnosno razvijaju svoju maštu. Iako deca važe za najzahtevniju, ali i najzahvalniju publiku, čiju kritiku nije uvek lako proći, Ivana, iako po vokaciji nije pisac, uspela je da svojim drvenim pričama dopre do ciljne grupe, ali ne samo dečijeg uzrasta. Što se dece tiče, ja nisam imala problem uopšte, znala sam da će to biti super stvar. Ali ono što je mene posebno iznenadilo, to su roditelji koji su oduševljeni isto koliko i deca i kada dobiju naš proizvod, kada uzmu u ruke i kada vide kakve su to priče, javljaju nam se bukvalno sudradan i kažu da su oni prvi pročitali celu knjigu sa svim pričama, koliko ih je zanimalo šta će se dalje dešavati, jer su priče slatke, priče su smešne. Našim junacima se dešavaju stvari koje se dešavaju deci u nekom vrtićkom i ranom školskom uzrastu. Oni se i boje mraka i počinju da nose naočarice, imaju neke svoje strahove, probleme, puno se igraju, puno se smeju. Pričamo jednu laku, lepu priču, priču sa poukom, ali kažem, roditelji su ti koji su mene iznenadili, znači za decu sam bila apsolutno sigurna da je to to, ali roditelji su ti koji su rekli da bukvalno počnu da čitaju sa decom i nastave da čitaju do uveče dok ne završe knjigu, kakve su tu stvari priče i kako su slatke, smešne i zabavne. Moderno vreme postavilo je i nove izazove pred dečije pisce. Više nije dovoljno napisati samo dobru knjigu, već štivo mora da odgovara zahtevima novih generacija, koji su pre svega zahvaljujući dostupnosti različitim informacijama sve složeniji, a očekivanja sve veća. To jeste bilo izazovno. Znači, da ponude ima, slikovnice ima, za decu ima mnogo kvalitetnog sadržaja i mnogo nekvalitetnog sadržaja i u svemu tome treba izabrati prave stvari. Nudim se mnogo drugih stvari koje nisu slikovnice i sad u svemu tome je trebalo pronaći način kako da se njima priđe. I nekako mislim da su drvene priče našle tu žicu, jer se nekad vodimo kao igračka, nekad kao knjiga. Nekad nam više odgovara da nazovu knjigom, a nekad više igračkom. I nekako je dobro da se ne definišemo, jer smo jedno i drugo. I u stvari je to bio naš put da dođemo do dece kroz neke igračke, da oni kroz igranje zavole čitanje i zavole knjige. Svi koji na bilo koji način rade sa decom, saglasni su ipak u jednom. Ovakvi programi druženja van strogog okvira, izlazi iz škola, biblioteka, različite aktivnosti koje se u Požeškoj biblioteci redovno realizuju, pokazuju da deca i dalje imaju sluha za dobre stvari, samo je neophodno da ih kvalitetno motivišemo. Sam kontakt sa decom osetiš, vidiš, deca vide tebe, vide da iza knjige stoji neko ko njima brine, ko se bavio decom pre, ko je slušao šta su njihove potrebe, šta su njihovi strahovi, šta su njihovi način govora, šta je. I prosto su radionice i biblioteke i sva mesta gde možemo da se sretnemo sa decom i deca sa nama, najlepša stvar. Mališani iz vrtića Pčelica ugostili su autorku Ivanu Mijucu, koja im je čitala drvene priče i pokazala zbog čega su one neobične, a najmlađi su se oduševljenjem odreagovali i nema sumnje da će poželeti sa svojim mamama i tatama da zajednički uplove u ovu avanturu.